Zaista je ljubav čudo, nešto što se ne može objasniti, a i itekako se vidi. Tu ljubav vidje smo i kod naših sagovornika koji su zajedno 74 godine u braku. I nakon toliko godina braka, Nana Rahima i djed Šemso su puni ljubavi i razumijevanja jedno prema drugom. I baš ih je to i držalo sve ove godine, uprkos gubitku kćerke i drugim teškim danima. Iako je bila obećana drugom, Nana ipak pošla za svog Šemsu. I nije se pokajala. Uživajte u nastavku priče predivnog i zanimljivog bračnog para iz Viteza koji zajedno imaju 176 godina. Znaš, tamo je bilo kad je otišao nahač. Kišobran sovat. To mu je najveća bila kada je svog. A sad nema ništa kakri. Dobro je, mažal, otkud mu kišobran? Sam kišobran. Ako mu šta zapne, ako mu... Ostoje kišobran, ništa više. Evo i njezina djeca, ti smo zadovoljni. Šuču, djeca smo sva. Zadovoljni sva. I unčaj, prunčaj, i unuka i sve. Maša letala, mena dario sati. Ali eto, još, ja sam se tri put persala. Pa sam dva put oči. Pa šta sve prošlo, alhamdulillah, Allah, sve dao. Samo sad okajem, samo Allah se može. I da Allah traži pomoć. Reče unuka Amira da imala si operacije razne, onako dosta tih, hajmo reći, dijagnoza, da se opet držiš. Opet se radi. Ja silom izajem, ja sam jučer, sam prekuće slagaču ti. Pošla, ugrađala mrvu. Ja sam se sagela, uzela sam ja nju i ja sam pala. Sila tu, ne moram ustati, gusala sam. I opet sam me izašla i uzela kel i malo prohodala da rastegne. Mora se otima. Ako legneš, gotovo je. Ne treba se predavati. Ne treba se predavati. Pa štitna persala nije pričala koliko vremena? 5,5 mjeseci. I mislila neće nikad prohoditi. A 3,5 mjeseca išla u Zencu na terapije. I u ambulanti bila sa šćerom i žena sidi nako srednja. Pita, što ne govorim, on sad šćer se priča joj. I ona me najveli. Što si se dala persat? Kaže, ženca pomorala je. Kaj, ja sam tri put ustajala sa stola. I kaj, bila sam na pijaci i žena, kaže, stoji i sa... Ženom govori tako, kaže, ajde, kaj Boga, lahko je za to. Evo ti lijek, puna pijaca. To je, kaže, lana, frtalj. Frtalj konice. 10 bokvice. I jedan koma rena. I to sve samet i umet. I kaže, to kad sama je, ali pravi me traži. Sjedi malo pa popi kao. I ćeš onda onda, kaže, progovoriti. Čuvaj noge, treba će ti. Deveti dan, a osmi ćeš, ovo deveti mora. Tako i bila. A ostala sam ja da, ostala me 15 dana da više ne idem, pa da opet idem na kontrolu. Ja sam došla u Zencu. Ja, poznali me Vitaška. Kako stoji? Dobro. Dobre. I ona, ja sam klimnim glavom i nisam tila progovorit. Kad sam legla i na metalnim parafin, ja, viće čovjek vrućan, ja zavika sestra, i dobro, meni je dobro. Vruće. Moral izavik. Ma, šta misliš, što ga duzio? Ona imala svoj onaj kabinet. Kaže, ovo mešini Vitaška, rekao jest, kad je ona sad pošla djerat, su bolcu digla na sebi. Ma daj, rekao, to. Pa kaže, je li to moguće? Jeste. Znači da ima lijek za svaku bolest? Ima za svaku bolest. Eto, kajem te. Lan, hren, bokvica, kunica. To sve samlješ. Ali moraš 3 kile pojest, da se ne povrati. Meni se nikad nije povrati. Rekao mi je doktor da bi kako pojedem iz Riždjera da bi mogla da ne govori. Nije nikad. Znači, jeli ste normalno i... Normalno.
Ali 5,5 mjeseci, sve se naslam korona. A znaš što je specifično kod nje? Ona ti je od porodica mesara. Varko, inače poznat kao mesar. Ona nikad, eto, nju je 89 godina, nikad mesa usta nije spala. Nikad, eto, još bila sama. S njeznom mamom 1000 naneta. Bila onda njegov Amđić, pa njegova žena. Jo, otac njezim donosio meso, on nidi u zavlju, tamo smo im bilo i ti. Bi oni miriši meso, rekam njim, hajde odmah da nes, dok je on donio, a kak je njim, ja više. Prošla me čef, jel? Ja. Mogla sam, i svakako sam pokušavala, ne me reka. I molila doktora što me persu, daj mi šta bilo, kaže, pitao me na svemu, ja rekla. Kaže, draga moja čer, nikad ti njega ne pojesti, zato što si rođena tako, tvoj organizam ne prima i tako je. Jer tvojih sam sama, mogla sam sve gađa kako sam tila. I bolje bi bila jer on neće ništa bez mjesa. Pa ja dva ručka, valjka. Ali ja te rada bila. Svaki put valja za dva, jel? Je li bilo prvo jutro ono kad se kafa zaljevala svekrvi, je li bila svekra zadovoljna? Nije, bila svekrva kod zeta, a pa svekrva, nije svekrva. Ali bila je prava svekrva. Brežnje nije bilo, otiću ovo zet. Ako Hatiđa dozvoli, iću ja kup, tako nije, nema. To nije u svijetu, tako iđa. Ovo je sad lijepo. Mi smo bili otpisani. Ma mora, ne mora, svak se, nek svak se kući, nek svak živi kako treba. To moram ja, kaže jedina, ako ne okivala, 100 puta jedina, nek svak živi, ako ja nisam, nek proživi drugi. Kako je bila priča, starija je zava u zraku, kako? Ja, kada starija zava u džaku, neka mlada u zraku. Ja. Piš dobro je. Teško je Bogam bilo prije, jel tako, no, kad se dođe u tuđu kuću. Mislim, teško i danas, ali opet prije opet sve je bilo u zajednici i moralo se to. Moralo se, oni nisu bili zajedno, ali sam ja morala nju slušat. U mojoj kući od prvog momenta puna vojske. Toko je bio pritisan sa njom. Njena mama rodila se, hajde ono. I dok nema tiđe, on će nju uzeti, kad je tiđa neće. Jedan dan uzeo je i dođe tiđa, on ju sam baci i čitav dan nije došao u kući. Ej, što je držao svoje dijete, toliko je poštivo mačao. Ja kažu, nije se smjelo pokazati da, ja. Da voli što sve dijete, ja, svoje dijete, svoju ženu. I baci dijete svoje pomoću od kući. Hvala Bogu, jel nano što je to prošlo? Hvala Bogu kad je ovo vrijeme ovako, elhamdulillah, kad je Allah ovako dao, treba živ, Bogan. Jel da on je bio oči u vojsku kad je tebe doveo? Nije, sam radila i bila trudna. Pa dobro, uglavnom išao je u vojsku, dvije godine, jel da je tad bio? Ja. Valja biti 2 godine. Ja. Bez ičeg, nije imala. Nikad se nigdje nisam izlačio. Sama imala seću drvenu i ponjavu, šporac jakar i časa, tanjir, sito, sve tude bilo ruho, valja to sve. I valja se snaći, se skuhat, kako djecu hrani. Ja. Boga mi, nima kaže snalažljivije žene od bosanske. Ja. Mi smo stvarno bili da sam ja bila sama, bila sazavu. 6 mjeseci, kad njemu ja hoću svoj dom, pa u domu si, hoću svoj platu, nema, eto ti. Sada ja sebi, sa svojim poslom, ja služu tuđena, ja ništa ne imam. Tako je nana, bolje. No, ne daj se, da ne znam ko, nek svak ima pravo. I djed je dopustio, jel tako? Pa što će moram? Onda ona išla. Nema preče od žene. Da, ja. Išla kopala, radno. I odjeću i obuću i to je posle slabo. Kad pojdeš na nos, nemaš ni rukavica, nemaš ni one kape. Dadne ti onaj keksa onoga da poneseš za hranu gore. Hrana slaba, ubij Bože, dođeš u velike.
Evo. A Boga mi opet se nekako bilo sretnije. Od kuće ponesem. Puno. Nismo vjerovali ono od armije. Aj sine, sidi popij. Ostavi snimanje, mance. Treba nešto i pojeti. Ko ti je on čer? Kolega. Kolega. Je li registrovan ili nije? Jeste. To je važno, to. Pazite se. Kad se fino slažete, fin će život. Ako nema padnje, nema napitka. Ne brini za auto, ne brini ovdje, nam ništa falno nije. Nema ništa. Nikad. Nema. Može. Ima, eno tamo kolegi, pošto deda neće, ništa tako. Ništa vam. Imao mi i sad sa njima dobre odnose, nije ovako da kad se sjetaš ne bi da ne trebaš mi, šta ćeš mi, ti si meni dobro, ako je šta bilo, ali to je kratko, nismo nikad sa njima ovako bili baš. Ima ali, sad ovdje, jel tako, naroda, nije odselilo, nisu odselili van? Nisu odselilo, puno polje, to nije bilo nikoga. Ja kad sam ovdje došla, sama bila, nigdje kuće nijedne, sam bilo dolje. Gdje bijesa. Ja, sad ovo čitavo naselje, to je novo. I od sa sela, to je do sela, to ima, nema osjećaja onoga, jer je ono sa sela ovdje došlo i eto tako da se slažemo fino. Fino se slažemo, volim. I Srbi, i Hrvati, i živi, to ide bolje. A nije htio da kaže, mi što smo ovdje, mi smo onaj složni, znaš. I onda su došli drugi i već nije to. Odmah se išli na saran, na dženazu. Odmah, nakon 2-3 dana, išlo se kad se ovdje malo osloboda. Ja sam prvi među svima išao i to Francusku ili onu Zelenku. Kad gore dođemo, pa neki kad se ja vratim, jesu te provocirali. Neću me provocirati, ja odavde staro sjedio, znaju oni. Nikad nije. Prvi sam izlazio. Ovdje uzmite nešto, onda pomogu. Onda znaš šta je, onaj svugdje on ima, pogotovo što je najstariji. Poznanstvo sa svakim, Ali eto, Bog je dao sine, tako uzmi nešto. Ostavi to. I danas isto. Ostavi to, dosta je. Pa je li Nana pala na tu hrabrost? Pa ostavi zaručnika, kaže ovaj mi je hrabriji šim. Mi smo otpisani bili. Kad dođu naši ovako predmrak, pa jer ćete vi ovdje biti na službu ovdje. Odmah oni biže ovdje, koji su bili strašljivi. Naši šefovi, nije nikada ovdje došao kad je ono najbolji. Stalno smo zadnji. Ali kad je on, kako ti je bilo u Njemačkoj, dedo, ti nama priča? Zna ona kako je bilo. Ja sam uvijek letio, radio, slušao narod s kim sam radio. Ali eto, vrijeme je bilo tako, sa svakim sam bio dobro. Nisam je vodio u javnu kuću, nego samo sam je da provoda da vidi po tome gradu kako je to izrađeno, kako je to sve. Znala je koliko su nju cijenili moji drugovi kad sa mnom radi. Ma eto, isto da se trajim, evo zna ono. Treba to zaraditi. Sam bio mlad. Mogla se hodati, jel da je Nana, mogla se? Mogla, smo sve hodali, Onda je on bio dobar majstor. On je išao i u Njemačku, po moru, po Zagrebu. Uvijek je bio vani. Ali više i najviše je vremena proveo van. Tako sam bili kod njih priznat, dali si nam ko hoće Mercedesa novog na kredit. Ja to nikad nisam smio. Neću rekao, ne znam, ja ću vam, iz fabrike je to, na samoj fabrike, na ulazu, tu smo radili jednu zgradu, upravnu zgradu, 20 gori katova. I tako smo bili sa svema, zato su nam davali kredit kakav hoćeš. Vidjeli su da smo ljudi, da nismo, ne daj Bože, kakvi lopovi. A ja nisam smio, bilo je koji su uzimali kredite, novog javra to nisam. Vidio sam od prve proizvodnje do zadnje gdje smo mi bili i nikad ja nisam volio kredit nikakav, malo što auto. Ako mogu ovako manje uzeti da sam moguće fajiti, godina sam sprobao, pa šta mi je falo? Nije ništa da ja dignem kredit pa da dođe kući zapljenim i kuću.
Nikad ja to nisam. Guru, ništa mi neće. Hoćemo, hoćemo, evo da se ispričamo. Guru, vam ti dedu, moram vas dam pričati. Ko neće, nešto ništa. Nikad neće stati. Može, znači, može puno pričati, ja. Pa, ta mama, jel tako lijepo se izlafite? Yes. Kad ovako uz kafu, čaj. Kako kad? To je nekad bilo. Meni je drago. Kako godinama to onda ide, jel? Jel se manje priča? Ma, jel. Drago mi bilo što ćete doći. U kojem mjestu živite? Srebrenik. A Srebrenik? Srebrenik, predgrađe, eto. Mašala, mašala. Ja vidim da ste se vi baš lijepo sredili, obukli. Reko, oni nas čekaju, evo, mi smo malo zastali tamo kod Almire, evo, oni nas čekaju. Ima se, brate, i noć, bujrom, kad god hoći. E, hvala vam. Ma je životan. Pa evo, vidiš koliko je ovo prostor, za nas je veliko, on dva sprata kuće, ona tu sve održava. I to onaj kome je da joj radi. Nismo će reć da radi. Hoću, moram se otimati. Sve ona radi. Moram se otimati. Pa najgore mi je sa stura metnuti. Pošteno smo radili, živili, tako je ostalo. Ja, još su ne mali. Ja, da su ne mali, nek se navlači, da izvinite, ne starinski biš. Onda Bona, ona inzulin sama sebi daje. 3-4 operacije. Dobro je vam bilo. Dobro, Nana, Boga mi ne bi se nikad rekla, eto. Yes. Kad ovako te pogledam, ne bi se rekla. Jesi, jel da? Da misliš? Sam da nisam 5,5 mjeseci govorila, a tada sam bila 2,5 mjeseca u bolnici. Kad sam se tila persa. Jer nisu smile rekli mi, sam godinu da živim. Godinu će živit, neće dalje. Gdje god sam došla doktoru, sam godinu. Riži ne živim. Ne da tebe ona s dicom godinu. Kad ću godinu, volim odmah, da se ne patim. Nisam se ja složio s tim, nisi nije. Eto, sve se proživi. Kako je suđen, je li tako? Ma sve nema dok nijela, dok ne ti odredio, to ćeš ti biti. I umrćeš od čeg ti odredio. Jeste. Ema. Ti koji su nakaradna bili, nemaj u nas u komčiluku. Sada to isto Bog da je zabilježio, ajma mi gori. A neću mi ona. Bože dragi, samo ne ajde, bude sjedi, ispravo. Ajde, sjedi, on ima običaj reći, neću ja na greblje živ. Živ. Neću ja, kaže, živ na greblje. Neka mene još. Neka mene. Neka mene. Neka mene. Reko ja sa njima ne govorim. Ne žurim ja plaho, jo? Da. Ali svako vi će da Bog da doživi oko i ja. Kad Bog dadne dotne će živiti, ne ja tako nema nikada. To. I bitno je ko što kaže da je dobro, da je rahatluk, to, da je to. To. Ja. Odmah ti je draži. Sve u redu, ja. Draži ti odmah. I zato ih drži, voli se i naš aut, voli radit. Podrška su jedno drugom i odmah je to bogatstvo ovog svijeta. Yes. Nema, brat. A ti je fin brak. To je džemna tog svijeta. Kako te lijepa porodca džemna. Ko nam je god došao, nikada ne nismo odbili. Ne treba bolje i od Allaha sam to tražiš. Jeste. To će biti ako Bog da sam Allaha suda. Ali ga poštuj. Moraš ga poštivati. Se bude i prođe, jel tako? Da. Ovo ostalo, ali ovo ti najbolje. I te najbolj. Godine, bit ću ja tolke godine. U braku samo biti i tuđina. I ko što kaže da se ostane toliko dugo, ja. Da se poštuje, voli, ja. Boga ja, mi to. Tako mora poštijati. I njezin isto, da i ja poštijem ko što i ona moja poštije, to je vrlo važno. Nas je bilo 5 bađa i 5 svastika, svi pomeli samo ja i ona ostane. Zato vidi koliko je ta, još bogatiji nek mi, kakvi mi moji, sve je to očilo. Ja. I ta djeca koja su ostala, isto da su mi njihovi roditelji. Toliko oni nas paze, uvijek, jer smo se pazili, vidjeli su i ta djeca, a i oni su govorili, kad nas nestane, vodite računa o toj pažnji. I tako i ostalo. Pa jest, je odgoje, do odgoje najviše. Ja. Zvali su mene bratom, svastike neke, da sam im brat, ali eto, pomoglo je se koliko se moglo. Jer je danas, Boga mi, nedavno još mu nisim u duši, odmah sam u duši. Pomođi mu nešto. I ovdje, kad su tek dolazili ovi ljudi, došao gole ruka. Kad dođe za traži nešto halatko,
Nikad nisam nikoga odbio. Evo ti, posluša, pa vrat, tako i bil. I danas dan, svi oni mene gledaju, samo tako. To bi jorabu. Lako je biti nečovjek. To je najlakše, ali bolje ni čovjek. Mora djeda napričat. Pa ima. Evo, hoćemo li poselamit, hoćemo poselamit ovaj... Sestriće, jel tako bješe? Sestriće ja, i rodbinu. Su rodbinu, sestriće, ne imam sestara, imam ja. Bratiće, imam. Uh-huh. On bratić ne zna. Sve to u nas, kada su naši? Sve selanim, sve jedno. Ako Bog da, da je Allah podari, da im da zdravlje, eto da. A i vama koji ste došli. Amin, amin, ja, hvala vam da. I da vam bine sretan put, ako Bog da. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.